Gotovo i poslednje četvrtfinale, poštovani gledalci, kakva završnica. Dve ekipe koje vrlo često igraju zajedno i jedna protiv druge. Sada je slavila ekipa Banane 21-18 svoju centarsku rolu, svoje dvojke imao je Uroš Kanić. Uroše, čestitke na pobedi, na polufinalu. Ukratko, utisci, meč je imao neku za vas veću vrednost. Kakvi su utisci o meču i o samom turniru? Kako se zove, turnir, naravno, kao i svaki drugi, odlična organizacija, odlične ekipe, tako da ne bih imao šta drugo da dodam, ali bilo bi glupo kad smo već dobili Krupanj, da sad ispadnemo kad smo napravili taj korak više, tako da smo se potrudili baš, to su naši drugari iz Novog Sada, mi smo svaki dan zajedno, tu nema zle krvi, igramo pa bolji pobedi, momci su imali i otvorenih šansi da nas povedu i pobede, ali eto, to naše neko iskustvo sa Žigonom i Simjanovskim je ipak presudilo, jer su malo iznad. Slažem se, svaka čast na fair playu. Na drugarstvu ekipa Banane je poslednji polufinalista prve stanice ovde na Savskom nasipu. Nas čeka prvo polufinale između ekipe Užice i Krupanj.